Ona je neko ko žari i pali scenom, neko čije se pjesme pjevaju u glas. Dama sa stavom pred mojom objektivom iznosi zanimljive novosti. Razgovaramo sa Katarinom Grujić. Kaća, čao i dobrodošla u Mont. Hvala, bolje vas našla. Drago mi je što se eto posle, da kažem, nije ni dugog perioda, ali kratkog perioda ponovo vidimo večeras u Podgorici. I dobrodošla nam u Podgoricu. Hvala, hvala. Najlepše, Podgorica je, da kažemo, kao i moj grad, jer sam toliko puta bila ovde i pevala, a imam što mi tata iz Kolašina, tako da sam jako prijatno bila na milion puta ovde. I uvijek si radom viđen gost. Tako je, tako je. I svaki put stvarno ja dočekam da dođem da nastupam ovde. Spomenula si Kolašin. Da. I ja sam čula da ima jedna novost, da pokrećeš neki biznis ovdje kod nas. Svi znaju da je moj tata iz Kolašina i da ja se uvek time ponosim i dičim i uvek to rado govorim pred kamerama, ali eto, sestra rođena Vojna i ja smo se setile da napravimo neke vikendice za iznajmljivanje jer nam je kuća jako sad i blizu Bilasice i skijališta, tako da, eto, dosetili smo se toga i Bojana reka da, wow, top, i onda smo naravno napravili to i sad i ja imam tu vikendicu i ona i tata i brat, tako da nekako smo napravili neku super priču i iskreno ti kažem, oduševljena sam kako se to na kraju ispalo. Super, baš mi je drago. Čestitam ti i doći ću da posjetim. Naravno, bit ćete moji gosti, to svakako. Hvala ti, a čestitam ti i na novoj pjesmi. Reci mi, kako si zadovoljna reakcijama? Iskreno te kažem, imala sam tremu kao i svaki put kad izbacujem pesmu, a pogotovo sada kada već neki duži period nisam ništa izbacivala. Uložila sam dosta truda u ovu pesmu i onako sam polagala nade da će to stvarno proći kako treba i jeste. Pokazatelj mi je to bio kada sam izbacila pesmu, to je bio petak, ja sam uveče radila u Prijedoru, ja sam došla da otpevam. Bukvalno pola kluba već pevalo tu pesmu, tako da je to meni pokazatelj. Nije pregled i sve jeste ona prešla milion pregleda i sve to stoji. Ali na mojim nastupima kad je pevam, ljudi pevaju. I to bi pokazatelj da se stvarno njima dopada. I meni se dopada. E, to je najbitnije. I meni se dopada. Meni bi bilo najbitnije da se ženama svidi, tako da to je to. Reci mi, Kaća, mislim da to sve nas interesuje. Planirate li proširenje porodice? Pa već sam dosta puta pričala o tome, mislim, naravno, kako ne gore odluči, Marko i ja smo naravno za to. Mislim, mi smo presreći sa Katom, ona je jedno preslatko i savršeno dete, ali zašto bi se zaustavili na jednom detetu? Ja volim stvarno mnogo decu i volila bi da imam pa sigurno dvoje troje. Pa ćemo videti. Dvoje troje? Dvoje troje. Onda sam se šala, rekao, možda da dobijem blizance dvojke, rekao, pa će to biti u ovoj godini. Ne, ja sam to malo šalila, ali Bože moj, ako si to desi, to je još lepša stvar. Kakva si domaćica? E, brate, kažem, odlično, juče sam pričao nekoj emisiji, pitao me kao, jao, ti ne znaš kao da skušniš, rekao, molim. Rekao, Bože, kao, rekao, sramota toga, ako ne znate, rekao, ja od 17. godine samo sebi sve spremim. Molim, kao? Pa rekao, ne razumim, još imam i dete, imam i muža, što kao ne znam da spremim doručak, ručak i večer. Tako da, što se toga tiče, ja mislim da sam tu perfektna. Šta Marko voli najviše da mu spremiš? Pa znaš kako je tip koji voli nekako, kažem, jednostavno jela voli meso, salate, riba, salate i tako to, ali mi nije teško, eto, naprimjer, sada kad je bila moja devojačka slava, nije mi bilo teško da zavijem 100 sarmi, da sa tatom spremam pihtije, tako te neke, ba kažeš, teže stvari, tako da mi ništa od toga nije strano. Super, super. Tvoj menadžer mi otkrije da su ti već zakazani nastupi na ljet. Pa jeste, već su počeli da se zakazuju i naravno ja sam svake godine dole u Budvi, dole imam i svoju kuću, tako da i ove godine ću sigurno biti nekih, verovatno, dva meseca, tako da se radujem. Ja da čekam još kada će biti i veća i bit će stvarno, mislim, ili prošle godine, ali nekako mislim da će ova godina baš biti pun pogodak za sve. I ja želim da bude i pun pogodak. Hvala. Znaš što mi još tvoj menadžer otkrije? Rekao mi je da si najveći džek u društvu. To je istina. Kaže, koliki god da su računi, Kaća ne pita, daj da platim. Je li tačno? Pa jeste tačno, mislim. Mislim, jeste tačno. Ne, jeste to tačno. Ali, znaš kako, ajde što kaže to što sam džek, nego nekako...
ja sam umetnička duša i ja muziku najviše na svetu volim i zato se i bavim ovim poslom, ne zbog novca, tako da najviše volim sa njim i sa društvom da odem u neku kafanu ili klub, da slušam dobru muziku, da pijem dobro vino, da pijem dobro piće, šta god, ali na kraju uvek se porodim da ja prvo platim. Svaka čas. Samo što crnogorci, prijatelji moji, ne dozvoljavaju u njihovom društvu da se da žena plate, tako da retko kad mi daju, ali znaju da sam eto... Evo on dodaje, brat. Jack brat. Tako je. Reci mi, jesi li ispratila ovogodišnji Mek? Iskreno ti kažem ne, jer sam juče ceo dan i prekjuče imala emisije i bila sam ovom PR-kom svuda. Tako da nisam, ali uspela sam naravno preko portala i profila. Ja sam bila pozvana, međutim ja nisam mogla jer je Kati imala visoku temperaturu, bila je bolesna, tako da nisam mogla nikako da ostavim i da dođem. Sad je dobro? Sad je dobro, hvala Bogu. Tako da nisam ti kažem nešto iskreno preterano, ali jesam naravno na portalima. A ko ti se najviše dopada ovako od ovih mladih izvođača, kad govorimo o ovoj, ajde tako da kažem, novoj muzici koja je zavladala? Znaš šta, ima ih stvarno puno, ja njih ne znam privatno, nisam imala prilike da ih upoznam, ali sam naravno čula i za Breskicu, i za Ojaža, i Nuće, i sve njih. Ja volim... Ko ti se onako izdvaja? Pa ja volim iskreno sve to da slušam privatno sada, ne izlazim na tu muziku, jer ja ipak volim stare narodnjake, volim onako muziku na kojoj sam ja odrasla, ali naravno nemam ništa protiv toga. I volim da dođem u klubu, naravno. Dobro, i moram da te pitam, vidjela smo na portalima, ali najbolje ćeš mi ti reći, govori se o sukobu između tebe i Stanije. To je istina, nije istina, šta se desilo? To su tele da nekako izvede iz konteksta i to mislili su da ono moja rečenica da sam tri glave više od nje. Nije ispalo niti ironično ili iritantno ili kako god, nego se povela neka polemika kako... Brani ona, kao ne vole muškarci, velika usta, silikoni, grudi i tako to. I onda je voditeljka Sanja pitala, pa kako ti to govoriš, a ti imaš ovdje trenutno najveće? Rekla, ne, kao ima Kaća. Ja sam rekla, ne, to nije istina, da jeste, ja sam za tri glave više od nje, tako da se ko mene to ne bi primetilo kao ko nje. Tako da, baš sam rekla, krivo mi ako bi, ne primjer, ona ili bilo ko shvatio da sam htjela da je uvredim ili ponizim ili ne, Bože, da pomisle ljudi da ja ponižavam niže devojke. Ne, to uopšte nije bio razlog, ali dobro, Bože moj. Sve je sad okej, to je najbitnije. To je najbitnije. Kaća, hvala ti lijepo. Hvala vama puno. Bilo mi je zaista jako ugodno, a mi ćemo otići na tvoj nastup i uživati u njemu. Hvala najljepše još jednom.